sve ljude koji su drugačiji od nas, godinama ranije, smo nekako isključivali iz sistema, imali sebi davali za pravo da ih kritikujemo, da ih pozivamo na odgovornost, da smatramo da oni nisu dovoljno vredni ljudi u ovom društvu ako ne doprinose decom, ne znam, da se ovo društvo razvije. Međutim, ja mislim da je to apsolutno usporavanje autentične potrebe čoveka i za mene, ako ti odlučiš da tvoja porodica završi sa tobom generacijsko stablo, za mene je to neka tvoja lična odgovornost i to je nešto s čim ćeš se ti sam boriti na nekom unutrašnjem nivou, ali ako veruješ da ta odluka je ispravna, nema u tome ničeg lošeg. Evo nas sa još jednom temom u novoj epizodi podcasta Vivere, život kao takav. Ova današnja tema mislim da će podići dosta prašine, ali zato i postoji ovakva vrsta priče. Pravi sagovornik jeste Dragana Jovanović-Boka, ona je psihoterapeut, a današnja tema tiče se parova koji ne žele da imaju decu, pa pokušat ćemo malo da to objasnimo ili bar da iznesemo na svetlo dana. Nećemo donositi nikakve krajnje sudove, uostalom to je slobodna volja ljudi kako žele da žive. Dragana, dobrodošla, hvala što si se odazvala pozivu. Hvala na pozivu. Kako ti se čini tema? Tema je interesantna i aktuelna i ono što je važno za ovu temu to je da se o njoj govori javno. Da li je ta odluka parova da nemaju decu i dalje tabu? I to, dok pričali smo malo pre, rekla si dozvola od strane društva da ti na takav način živiš. Jako interesantno pitanje. Samim tim kada otvaramo ovu temu, kod većine ljudi se pojavljuje nešto što se zove unutrašnji konflikt. S jedne strane, ti želiš negde sopstveni razvoj, ideja negde razvoja porodice je normalna, samim tim i razvoja društva. Međutim, naše kulturološke norme su transgeneracijski nametale jedan obrazac, a to je da jednostavno decu moraš imati i ako nemaš decu, ti jednostavno nisi vredno ljudsko biće. Tako te tretira porodica, tako te tretira društvo, tako te tretira okruženje, tako da mnoge stvari nisu bile dozvoljene. Ne samo nemati decu, nego i razvesti se, promeniti partnera, pogotovo za žene. Jel? Tako da tema autentičnog roditeljstva, što bi trebalo da se nekako desi, jer to je zaista ono što si rekla, pitanje autentične volje, jako je važno, jer samim tim i odgovornost za dete je drugačije. Kad si ti na neki način kulturološki pritisnuti, onda radiš, kako ljudi kažu, po defaultu. Radiš to zato što treba da radiš, a čim ljudi kažu nešto treba da radim, onda nekako ne postoji taj jedan deo autentičnog motiva i s obzirom da sam dugo radila u Centru za socijalni rad u Savjetovalištu za brak i porodicu, videla sam puno nemotivisanih roditelja koji su rodili decu zato što tako treba i deca su trpela godinama nešto što se zove traumatizacija lošim porodičnim odnosima. Tako da ne kažem da je tradicija sama po sebi loša, naprotiv, ona služi održanju društva i deca služe razvoju društva, ali su ljudi danas daleko osvešćeni u vezi sa sopstvenim autentičnim motivom, imaju taj neki unutrašnji dijalog i pitaju se da li ja želim dete, kada želim dete, da li imam uslova za dete, ko je sa mnom ako rodim dete, jesam li dovoljno siguran. Ali da li sa druge strane postoji i to da ne želim da razbijam sopstveni komfor, ne želim da preuzimam odgovornost, jer onog momenta kada postaješ roditelj, to je odluka života, dakle to dete apsolutno, bar u prvih 18 godina zavisi od tebe. Da li tu ima i tog da je primarno su tvoja osjećanja, tvoje želje na prvom mestu i da ti ne želiš da ih remetiš time što ćeš imati odgovornost ka nekomu drugom?
To je isto interesantno pitanje, zato što možemo to pitanje posmatrati iz dva ugla. Jedno je ugl razmaženost i odsustvo želje da se poraste i preuzme odgovornost za život. Zato što danas kad pogledate ljude, rade po ceo dan, dođu kući napeti, ne stižu da brinu o sebi, onda jedva neko stigne da se pobrine za decu, razveze, odveze i eventualno vikendom se ukradu neki momenti za porodični život. Tako da se definitivno dosta toga promenilo i onda ljudi prirodno kažu, pa dobro, da li ja kad gledam svoje roditelje želim da tako živim? Da li uopšte hoću tako da živim? I onda se pojavila jedna buntovna reakcija koja kaže, prvo ja, hoću prvo svoje potrebe, hoću da živim, hoću da putujem, hoću da se ostvarim u karijeri, hoću da uživam u seksu, hoću da uživam u ljubavi, pa tek onda eventualno, možda ću formirati porodicu. I za mene to kao opcija u redu. Međutim, onda se desi da ljudi jako prolongiraju to vreme i na neki način ta želja za autonomijom se pretvori u jednu razmaženost i kako da kažem, i onda ljudi kažu, kako sam došla do 43. pa ja sam želela dete i porodicu. A kad? Tako da zapravo se prošao biološki sat, biološki sat je odavno otišao i onda se pojavlja jedno grandiozno kajanje. Tako da za mene, ako ljudi žele decu, onda je potrebno da razmišljaju ranije o tome i da na neki način istrpe jedan deo frustracije koje malo dete sa sobom donosi, zato što dete jeste ljubav samo po sebi, ali zahteva puno ulaganja. A da li je ta odluka stabilna kroz život? Dakle, sad ti odlučiš, ne želiš da imaš decu i da li je ta odluka često ne izdrži test vremena? U smislu, evo sad to, imam 40 plus, pa sam se pokajala, ili je moguće, ili si ti to viđala možda u svom poslu, da umeđu vremenu se predomisle, pa onda sva ona uverenja od ranije nestanu. Da li je to ljudi imaju pravo na predomišljanje, to je moje neko autentično uverenje i za mene, ako je motiv pravi, uvijek je predomišljanje dobro. Ali ako to ide samo zato da ja pronađem svoju vrednost kroz dete ili nisam ostvarila svoju vrednost u ljubavi ili u partnerstvu pa ću sad imati dete, za mene to dete trpi veliko opterećenje u smislu toga da nosi radost svog roditelja i to je ono što zovemo na neku vrstu previše blizak odnos između jednog roditelja i deteta koji često, kako da kažem, zadržava posle to dete da poraste i da se osamostali. Ako ja živim zbog svog roditelja, da ga usrećim, da mu donesem radost, da mu nadoknadim ono što je izgubilo i gde se žrtvovalo, onda to za mene znači kao dete jedno veliko opterećenje u smislu mog izbora u životu, mog autonomnog izbora. I zato negde, ako želimo decu, strašno je važno da se zapravo zaista zapitamo koliko smo spremni i šta smo spremni da pružimo u tom odnosu, ne odlazeći, što je recimo najnovija pojava, u perfekcionizam. Jer danas ljudi posmatruju dete kao ozbiljan projekat kojim treba da se bave, ništa drugo se neće desiti ako imaju decu. To jednostavno nije tačno. Vi kad pogledate, možda zato što je naša kultura zbunjujuća u vezi s tim, jer nekako prvo je bilo dete, pa sve ostalo, sad se to vrednostno promenilo, prvo nekako potrebe sigurnosti, pa onda karijera, pa ljubav, ne znam, pa onda dete, Tako smo zbunjeni još sa tom promenom, gde ćemo smestiti dete u tom promeni, ali, na primjer, kad pogledate strance koji dođu, oni dolaze s decom od 6 nedelja. A kod nas kao 40 dana, koliko nedelja, već sam zaboravila. Da. Kao se ne ulazi u kuću da je beba. Ili kao ni slučajno kao dete do 6 meseci, nigde nema putovanja. To je jednostavno prevaziđeno. Ako ljudi žele decu danas, oni treba se ponašaju vrlo brzo da dete između ostalog i malo naviknu na svoj ritam, a ne da se ceo ritam i ceo život apsolutno posveti deci, jer ono što je rezultat toga, to je da se izgubi bliskost, izgubi se intimnost, izgubi se radost zajednička i ljudi, kako da kažem, se osjećaju kao da su izgubili svoj život jako dug period vremena, ne znam, 3-4 godine, da posle ne znam da se vrate u odnos. Tako da je ono što je važno, to je da razmišljamo da ne treba mi samo detetu da se prilagodimo, nego dete ima kapacitet adaptacije i da prosto pronađemo način da zajedno uživamo, jer tema žrtvovanja ne ide iz autentičnog motiva, ide iz tog kulturološkog motiva. Da li parovi koji ne žele da imaju decu u stvari se opiru
tom društvenom zakonu, ajde da to tako kažemo, da vi morate imati decu i da ako se dvoje venčaju, da je to jedan normalni sled. Dakle, razumeš šta hoću da kažem? Dakle, da li je to otpor ka tome šta nam je zadato, šta je društveno prihvatljivo, socijalno prihvatljivo, ili je to ono što si rekla, neka vrsta postavljanja sebe na mesto broj 1? Ili je to pola-pola? Ja mislim da je jedno i drugo. Za mene, kad se bunimo protiv društvenih normi, onda smo mi u otporu i buntu. Naravno. I onda često taj naš autentični motiv nije za nas vidljiv. Problem je kajanje, ono što smo pričali malo pre. Znači, kako znamo da nije autentičan motiv, nego je pobuna, tako što se pokušavamo da živimo potpuno slobodno, u skladu sa svojom autentičnošću, što je jako divno. Međutim, mi ne živimo izvan društva, izvan sistema, i zato je dobro pitanje šta je to protiv čega se bunimo, jel? Ako smo imali roditeljstvo, ako smo mi odrasli na neki način, na način da smo istraumatizovani, zlostavljani, ostavljeni, nevoljeni, onda je potpuno normalno da ljudi na neki način su oprezni u vezi sa tom odlukom, zato što ne žele da svom detetu priušte isto što su oni doživeli i nekako možda kao da ne veruju u svoje kapacitete, što nije dobro. Jer u tom smislu jako je važno da porazgovaraju sa nekim, jer moje iskustvo terapijsko je da niko ne ponavlja grešku koju je doživeo u svom odnosu, a koja je osvešćena u vezi s tim. Znači, ako je doživeo neprijatno iskustvo u svojoj porodici, mi gledamo da na sve načine to preveniramo kod sopstvene dece, čak bih rekla do tačke perfekcionizma. Ne želimo ništa slično da se desi i onda čak odemo možda u neki ekstrem prezaštićivanja. Ali sa druge strane, pravimo neke svoje autentične greške. Mislim, za mene dobro roditeljstvo znači da preispitujemo te stavove. Sad, ako je autentičan motiv u pitanju, kako da kažem, i negde prihvatamo to da možda imamo neke limite, da nismo spremni da se bavimo detetom, da u životu smo ispunjeni na razne druge načine, da imamo ljubav kroz partnerstvo, kroz prijatelje, kroz svoju profesiju, dobro je pitanje zašto bi trebali da imamo decu. Ja i smatram da ljudi koji ne žele, autentično ne žele da imaju decu, i ne treba da je imaju. Tako je. Zato što motiv da ti imaš dete mora biti ljubav, mora biti želja, a ne to zato što ti to su rekli roditelji, i onda upravo dolazimo do toga da oni koji ne žele da imaju decu, a pritisnuti su. Samo me zanima da li je taj sad pritisak da imaš dete suptilniji nego ranije ili je sad snažniji? Kako ti to izgleda? Mislim da je prisutan i dalje. Sve zavisi od tipa porodica od kojih ide ta poruka. Kod tradicionalnih porodica to je prosto imperativ. Iako je teško odupreti se toj krivici unutrašnjoj. I često ljudi ne umeju da se ponašaju prema ljudima kada uđete u porodicu s 4 dece i sad vi dođete, treba sednete na slavu i nemate decu. Odmah vas pitaju kad će dete ili zašto nemate decu. Tu ne postoji nikakav, kako ono kažu, socijalna distanca, pažnja prema. Šta ćeš reći? Nema, ljudi smatraju to, imaju pravo da kažu i daju sebi pravo to da kažu, i u tom smislu moje razmišljanje je bilo da jedno interesantno pitanje, kad su drugi ljudi u prostoru koji drugačiji vrednostni sistem imaju, to nas čini, nama je neprijatno. Zato što nas podsjećaju na slobodu, na putovanje, možda na karijeru, na uživanje, na seksualnost. A ti sa 4 dece ne znam da li imaš sve to. Nemaš vremena. Da, nemaš vremena, i onda kad dođe neko ko je takav, tvoj sistem odjednom kaže, šta ovde nije u redu. Da. Imaš otpor. Jeste, otpor. Jedan deo je, nisu isti kao mi, nevjerojatno iste stvari koje mi, ali zapravo ko smo to mi. Tako da mi transgeneracijski, genetski definišemo šta je vrednost društva, što je, kažem, s jedne strane dobro, jer društvo ne bi opstalo bez toga, ali sa druge strane to je pitanje da li je tu autonomija dozvoljena. Tako da sve ljude koji su drugačiji od nas, godinama ranije, smo nekako isključivali sistema i sebi davali za pravo da ih kritikujemo,
da ih pozivamo na odgovornost, da smatramo da oni nisu dovoljno vredni ljudi u ovom društvu ako ne doprinose decom, ne znam, da se ovo društvo razvije. Međutim, ja mislim da je to apsolutno usporavanje autentične potrebe čoveka i za mene, ako ti odlučiš da tvoja porodica završi sa tobom generacijsko stablo, za mene je to neka tvoja lična odgovornost i to je nešto s čim ćeš se ti sam boriti na nekom unutrašnjem nivou, ali ako veruješ da ta odluka je ispravna, nema u tome ničeg lošeg. Da li ljudi koji ne žele potomstvo moraju da se pravdaju, moraju da objašnjavaju? Dakle, ja lično poznajem 3 para koja ne žele da imaju decu. Oni su svi vrlo ostvareni u svakom smislu i otvoreno smo pričali o tome i oni kažu pa jednostavno ne želim. Dakle, nema zbog ovog, zbog onog i tako dalje. Da li mi kao društvo insistiramo na tome, eto, upravo i tome što isključujemo te ljude da nam dođu na slavu na rođendan, da bi ih naterali da se oni pravdaju, da se opravdaju zbog čega su se odlučili da tako žive? I koliko je to zdravo u ostalom? Ne znam, mi imamo malo obeležje plemenske zajednice. Nije to tako daleko u našem društvu. I u plemenskoj zajednici svako ko je drugačiji, društvo daje sebe za pravo da ga prozove. Tako da za mene je suština, ako je čovjek dobro sa sobom, onda i može da postane sredini granice. Znači, ako te neko pita nepristojno pitanje, za mene je u redu da mu ne odgovoriš. Ili da mu kažeš odakle ti pravo da me to pitaš. Da. Ili šta želiš da me pitaš. Tako, u stvari. Tako je, ali da bi ti odgovorio, ti moraš da imaš sa sobom divan, kako mi to vojvođanski kažemo, moraš da ti pogovaraš, tako je, si načisto i da si ti dobro sa odlukom, jer ako nisi, plemenska zajednica će to da namiriše. I odmah će da te dirne u bolno mesto, jel? I onda se ti pravdaš ili imaš osjećaj krivica, aktivira se ta krivica više vekovna, jel? A to je, imaš osjećaj kao da si manje vredan i da si neadekvatan i onda se ljudi pravdaju ili smatraju da moraju da se opravdaju. Pa to. Ja mislim da čovjek ne mora uopšte da pravda ništa u svom životu, osim, kako ono kažu, bližnjima nekim, najužem krugu ili s ljudima s kojima živi, više da da neku informaciju i objašnjenje. Problem je, na primjer, kada u paru dvoje ljudi različito razmišlja. Bravo, to je pitanje. Dakle, vi imate par u kojem jedan od partnera želi decu, drugi ne. A ljubav između njih dvoje je toliko jaka da ne žele da se razdvoje, da se raziđu, da prekinu taj svoj partnerski odnos. Da li si imala takve situacije? I šta tada? Kako se to može rešiti? To je jedno kompleksno pitanje. Ako ima puno drugih stvari u partnerskom odnosu gde postoji bliskost, ljubav i razvoj, postoje parovi gde to može da funkcioniše. Međutim, da, neka vrsta, imam s tobom te stvari, imam ovo, imam ono, ima puno stvari koje su dobre i onda ako nije strašno jak motiv kod jednog u paru, onda je to moguće. Međutim, ako je potreba za ostvarenjem i dobijanjem sopstvenog deteta jako visoka vrednost kod pojedinca, vrlo često dolazi do prekida partnerskog odnosa, čak i ako postoji ljubav. Prosto u ovom momentu ljubav nije dovoljna, ta neka jaka potreba osobe da ima svoju decu je skroz opravdana, mislim, čovjek ima pravo na to ili žena, ali na neki način ta potreba onda, kako da kažem, utiče na izbor partnera i onda ljudi biraju, kako ono kaže, održanje vrste i neki duboki osjećaj da moraju se ostvare kao roditelji umesto možda neke autentične ljubavi u kojoj su bili. Tako da ne mora bude ili.
nekad ljudi nađu i ljubav u drugom odnosu. Naravno, ali da li je u ostalom odluka da nemate potomstvo jedna od najtežih koje, na primjer, jedan par može da donese, iz razloga što ta odluka mora da izdrži test vremena i situacije i okolnosti na koje mi u partnerskim odnosima nailazimo. Kad bi posmatrali socijalne vrednosti, jeste, to je zaista teška odluka, ali sa druge strane imamo puno teških odluka u životu. Naravno. Imamo puno teških odluka u životu, tako da menja se koncept porodice, partnerskih veza, ideja o roditeljstvu, zapravo vrednostni sistem se menja. Tako da kad se vrednostni sistem menja, nekako sve je konfuzno. Sve je konfuzno, zato što stare vrednosti nekako nemaju to prepoznavanje, nove vrednosti nisu dovoljno stabilne, a društvo ne znam šta sada podržava. Jel? Za mene društvo mora da ima jasnu ideju šta podržava. Mi često kažemo nama su deca najvažnije, najsvetije, međutim praksa to uopšte tako ne pokazuje. Šta hoćeš da kažeš? Praksa pokazuje da nema dovoljno materijalne podrške za porodice koje rađaju decu, nema besplatnih udžbenika, školovanje jeste besplatno, ali nije inovirano, sistemi podrške porodici ne postoje, ne možeš da dođeš do obdaništa, samo ako oboje rade, jel? Šta je s ljudima koji ne rade, kako da se organizuju u životu na drugačiji način. Tako da u principu prava deteta na razne neke razvojne stvari su isto problematične. Za mene društvo mora ozbiljno da ulaže u razvoj i psihološki i fizički razvoj deteta i da nekako razmišlja o tome da li ta deca će imati taj neki optimalni prostor za svoj razvoj i održanje, jel? Da, i da bi time mogli da opravdaju to da su nam deca najvažnije. Tako je, tako da uvek se setim Kundere, jel? Milana Kundere, koji je govorio, kaže da je vrhunac kiča političkog kada se političari slikaju sa decom u zagrljaju, jel? Tako da mi je to, ili prilaze majkama sa decom, jel? Tako da je uvek pitanje šta stoji iza toga. Jel, ako stoji stvarna briga za porodicu, za roditeljstvo, za potomstvo, onda bih rekla da društvo je to neko koje voli decu, jel? I brine o potomstvu. Tako da briga o potomstvu nije samo briga o deci, nego briga o porodici. Porodici kao sistemu i o tome da otvara načine podrške zdravom razvoju porodice. Mislim da je to nešto što je jako važan aspekt društva. Sa druge strane, dakle, da li je upravo odluka partnera da nemaju decu na neki način urušava i tu neku sliku klasične porodice. Dakle, da li porodica u klasičnom smislu te reči je na neki način ugrožena, stavim pod znake navoda da ne budem pogrešno protumačena, i ovakvom vrstom odluke, odnosno prihvatanja društva da postoje parovi koji ne žele da imaju decu. Jer to je moje laičko mišljenje, subjektivno, da porodica u onom pravom smislu polako gubi tu neku svoju pravu vrednost koja traje od postanka sveta. Da li se slažeš sa mnom? Da. Klasična porodica trpi transformacije. Mislim da sve manje ljudi ulazi u brak iz nekog autentičnog motiva. I ako postoji autentični motiv, kao što bi ulazili u brak, ako se volimo, ostaćemo zajedno. Tako da ja mislim da, što nije dobro u smislu nataliteta, ali sa druge strane to trpljenje, ima još jedan značajan motiv zašto se menja porodica, a to je taj stepen frustracije koje danas ljudi trpe. Ja se sećam svojih roditelja koji dođu s posla, pogotovo otac, dođe s posla, pa onda ima vremena, pa malo ruče, pa odspeva, pa onda ode do svoje majke u susedno selo, pa se vrati, pa dočeka moju mamu, pa jedu, pa idu kod društva na kartanje, pa vikendom izađu. Tako da je taj socijalistički mod funkcionisanja, 8 sati odmora, 8 sati rade, 8 sati zabave, danas zvuči kao jedna nevjerovatna bajka, ali zaista je postojala, jel?
Tako da taj porodični sistem je dobro pitanje zbog čega opstaje i kako i šta nas drži. Da bi porodica držala, kako ono kažu, moramo imati slobodno vreme, moramo imati zajedničke obroke nekad, moramo se malo družiti, moramo sesti, pogledati to dete i vidjeti šta to dete radi, napraviti prostor za intimu, seksualnost. Danas ljudi sve više govore da su strašno umorni kad dođu s posla i onda nekako, kako bih rekla, pomalo, možda nije lep izraz, ali autistično, nekako potpuno se zatvore, fokusiraju na svoju, da se regulišu. Ostaje vreme da se regulišu, da bi uopšte mogli se povežu sa sobom, da bi mogli se povežu sa članovima porodice, I onda postoji česti problem da jednostavno porodični sistem zahteva energije i mi smo samo dodali i opteretili tradicionalnu porodicu, kako bi rekla, svim mogućim obavezama. Povećalo se radno vreme, povećao se broj aktivnosti dece, povećale su se finansije, oduzelo se vreme za bliskost i intimnost, oduzelo se vreme za slušanje i razgovor, oduzelo se vreme za sopstvenu regulaciju. I onda je dobro pitanje, ako je žrtva mentalno ili fizičko zdravlje, ja mislim da ljudi intuitivno ponekad urade to da kažu ja nemam energije, nemam snage da uđem u sve to što porodica znači. Možda čak nije ni da ne želim, nego procenjujem da nemam snage za sve to i da ako uđem u to, nešto će biti žrtvovano, a ako ulazimo u temu žrtvovanja, onda ulazimo u taj koncept da su mladi danas veoma jasni da ne žele se žrtvuju. Da se žrtvuju i da izgube sebe zbog, ne znam, opstanka društva i to je jedno jako kompleksno i zanimljivo pitanje. Ali sa druge, ok, razumem šta hoćeš da kažeš, ali ja sad moram da pazim šta ću da kažem. Dakle, ne želiš da imaš decu, nebitno je da li si muškarac ili žena, to nije važno. Dakle, ne želiš da imaš decu, želiš da budeš autentičan, želiš da se okreneš samo sebi, svojim potrebama i tako dalje. Ali ja se sećam sebe kada sam bila mlađa. Tu je postojala ljubav, želja da imam dete. Sad, ne govorimo naravno o parovima koji nažalost to ne mogu ili je potrebno da prođu kroz ozbiljne neke medicinske zahvate i tako dalje, nego govorimo o toj autentičnoj želji, aj prvo da kažemo nas dve smo žene, pa možemo o tome da govorimo, o tom nekom primarnom impulsu da ti želiš da imaš dete. Ja to, evo kažem, kod ta 3 para to nisam videla. Bukvalno kao da to ne postoji. Je li to sad neki subjektivni osjećaj ili je to tako? Pokušavam sebi da objasnim, znaš, zašto? Ja mislim da je teško objasniti bez toga da ljudi definitivno otvore sebe skroz, jel? Za mene uvek postoji razlog zašto neko ne želi dete. Uvek postoji razlog. Nikad to nije tek tako. Ja ne verujem u važne odluke koje su donešene tek tako, ali moguće da su one dugotrajno donošene i samo u jednom momentu su presečene. Da li je to neki svesni proces, polusvesni proces, ali negde mi svi oko tih važnih odluka se ozbiljno pitamo na nekom dubokom nivou. Otvorilo se jedno drugo pitanje koje je jako interesantno, koje sam u jednom momentu otvorila, ali nekako nisam propratila svoju ideju, a to je pitanje razmaženosti i to je pitanje samo ja, only me, kako se kaže, jel? Mi. Da, tako da kada radim sa parom, ja često uočavam da postoje 2 ja, a da ne postoji mi. Da postoji zajednica. Tako je, mi smo zajedno, nas dvoje smo zajedno, ali ja imam svoju listu, ti imaš svoju listu, pa kad se sretnemo. I onda na neki način par ne priča otvoreno o tome šta je to kako vidimo naš odnos, šta je to što meni treba u tom odnosu od tebe, šta je to što ja mogu da ti dam u tom odnosu i to je ono što je dobrovoljno davanje, nije naterivanje. I to je ono čemu ti pričaš. Ako postoji ljubav, ako postoji bliskost, ako postoji zajedništvo, ako postoji razvoj, u jednom momentu se biološki kod aktivira, želja za roditeljstvom i prosto dete dođe na svet i najlepše kad se to desi, jer je onda to stvarno dobrodošlica dete koje će u startu dobiti optimum ljubavi ili bar će roditelji pokušati maksimalno koliko mogu, jel? Ako ne postoji to mi, a dete se desi,
onda uglavnom dolazi do prebacivanja odgovornosti, do izbegavanja odgovornosti, do osjećaja uvređenosti, jer evo sad super smo funkcionisali dok nije došlo dete. To znači samo da su ljudi puštali jedno drugo i ostavili jedno drugom potpuno slobodu da kreiraju vreme kako god žele, ali nikada nisu došli u nešto što se zove partnerska adaptacija. Nije bilo frustracije. I onda dolazimo na jednu novu temu, da puno generacije, danas mlade generacije, je spremno da trpi ogromnu frustraciju na poslu, zato što će to doneti novac, doneće im neke druge užitke, ali onda kompenzuju to kroz brze užitke, brzo zadovoljavanje različitih potreba, jer nemaju energije da uđu u neku drugu vrstu odnosa koji će zahtevati trpljenje. Jel? Ali neće da trpi nikakvu frustraciju u partnerskim odnosima, niti u kući, gde ti ipak moraš da pokažeš neku dozu poštovanja onog drugog i kompromisa. Dakle, ti na poslu goriš, trpiš ovo, trpiš ono, trpiš, ne znam, sad ne idem u ekstreme, a onda kod kuće bukvalno imaš nultu toleranciju prema partneru, prema detetu i tako dalje. Što je po meni strašno. Ili, dakle. Jeste, ali to je pitanje ličnih kapaciteta. Neko ima kapaciteta posle takvog mučenja, dođe kući i bude zahvalan na onome što ima i podeli to i uživa i crpi energiju da iz porodičnog odnosa, ali to su samo ljudi koji su se razvili u porodičnom odnosu i koji na neki način nisu sebični. Jer pitanje nedostatka netrpljenja frustracije je jedna vrsta sebičnosti. A sa druge strane, zaista nedostatak energije. Jer ja ako nemam energije, dolazim totalno iscrpljena i ako dođem kući dobijem odmah kritiku zašto nisam ovo, to znači da taj odnos ne podržava mene i zašto bi ja bilo šta i davala u taj odnos. Absolutno. Ali i zato je potrebna obostrana otvorenost da, kako ono kažu ljudi, izuju cipele kad završe posao i vrate se, ili bar da se dogovore da im treba vreme za sopstvenu regulaciju dok ne uđu u neko zajedništvo i da u najnovijem vreme prosto planiraju zajedničke stvari, planiraju zajedničko vreme, umesto da se svađaju oko toga čija potreba je bitnija. Tako da većina partnerskih odnosa iz tih obaveza, iz te liste koje treba da urade, nekako prva se izgubi bliskost i komunikacija. Tako da je to, rekla bih, ozbiljan problem kako uopšte kreirati bliskost i to je nešto čime se ja posebno bavim, a to je kako kreirati bliskost, kako otvoriti kanale bliskosti, šta je uopšte za mene bliskost, šta uopšte treba neko da respektuje u tom polju bliskosti, šta ja mogu da dam, šta je to što mi ne treba, šta mi treba, kako da razvijem ono što mi treba. Tako da je to vrlo ozbiljno i kompleksno polje, od razgovora do intimnosti. I zato, kažem, kad je sistem previše pritisnut i opterećen egzistencijom, sigurnošću, što je nekako vreme u kome živimo, onda nekako pitanje nege, razumevanja, podrške vrlo lako otpadne. Iako na kraju nam svima to treba. Za kraj, ali želim da ostavim prostora i razumevanja i za one koji se odluče da nemaju potomstvo, da govorimo o principu slobodne volje. Svako ima pravo da živi onako kako to želi. Tako je. Čak i ako je u ovom slučaju to tabu ili društveno neprihvatljivo. I se slažeš sa mnom? Tako je. Tako da ja bih proširila to da to nije samo odluka pojedinca, da je to vreme u kome živimo i da se vreme i društvo menja, a samim tim se i pojedinačne odluke menjaju. Tako da ne može društvo da se menja i ceo sistem je nesiguran, a mi da se držimo kao iz, ne znam, plemenske zajedne kad smo nekad živeli. Nažalost, neke stvari ključne utiču na stabilnost društva. Manje dece znači društvo koje je negde slabi generalno u smislu svog razvoja i opstanka, ali sa druge strane, ako čovjek treba da bira da li će naći mir sa sobom i nekako smisao svog života i u vezi s tim bilo koja odluka je u redu. Zato što je mentalno i fizičko zdravlje nekako, kako bih rekla, preduslov svih drugih značajnih odluka u životu.
Hvala ti, Dragana. Jesmo malo sad ovako uzdrmale ovom temom, ali mislim da smo na pravi način joj pristupili bez ikakve želje da bilo koga osuđujemo, ne daj Bože, ili smatramo da je pogrešio. Tu je naravno slobodna volja broj 1. Hvala ti puno. Hvala na pozivu. Dragana Jovanović-Boka, psihoterapeut, bila je gošća današnjeg podcasta. Nadam se da vam se dopala ova tema. Ako jeste, ostavite like ili komentar i vidimo se vrlo brzo. Pozdrav!